Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u jednu sasvim novu emisiju na Dankos Plus televiziji. U ovoj emisiji imat ćemo razne goste, imat ćemo razne teme, razna dešavanja i razne priče. Generalno, ovo će biti emisija zabavnog karaktera, tako da imat ćete prilike i vi, dragi gledalci, da se uključite i da budete deo cele ove emisije. Inače, ova emisija će biti u večernim terminima i bit će utorkom i četvrtkom, tako da, eto, utorkom i četvrtkom, molim vas, budite kod kuće i gledajte ovu emisiju zato što verujem da je mnogo bolje gledati ovu emisiju nego biti u nekom kafiću. Za početak mogu slobodno se predstavim, ja sam Filip Radovanović i bit ću vaš domaćin tokom čitavih ovih emisija koje će eto slediti utorkom i četvrtkom. Za sam početak mogli bi sada da oslušamo jednu muzičku numeru, a kasnije da se vratimo u studio i da krenemo sa sasvim novom temom cele emisije i sa sasvim novim, sa sasvim novom proizvodnjom naše televizije. Pa, ajde da poslušamo prvo jednu. Evo, imali smo priliku da poslušamo Peđu Medenicu. Za Peđu Medenicu kažu da je neverovatno kvalitetan pevač i da svakog puta puni ili dvorane ili klubove u kojima peva. Međutim, za njega također kažu i da je osoba koja snima pesme, ali da su bukvalno svaka pesma da mu je ista. Vi presudite da li mu je svaka pesma ista, ali bukvalno svaku pesmu koju on napiše i koju naravno snimi postane veliki hit i kao što vidite sluša se na svim televizijama, a počev od naše. Kao što sam rekao, ova emisija će biti veoma zabavna i veoma interesantna iz razloga što ćemo pričati o puno zanimljivim vestima, zanimljivim činjenicama iz celog sveta. Samim tim imat ćemo gost u studiju koji će biti uglavnom mlade osobe koje su uspešne i koje predstavljaju naš grad na jedan lep način, a također imat ćemo prilike da predstavimo celo Kosovo i Metohiju na neki sasvim drugačiji i možemo da kažemo slobodno mladalački način. Za prvog gosta moje emisije mogu slobodno da najavim jedno novo, lepo TV lice Dankos televizije. U pitanju je moja koleginica Katarina Radović, a ono što je bitno za nju je to da je ona puno puta do sada uspela da snimi lepe priloge i zanimljive priloge, možemo slobodno da kažemo čak u nekim trenucima i avanturističke priloge. Tako da eto, kasnije će nam se za nekih možda 15 minuta pridružiti i moći ćemo s njom da porazgovaramo nešto više o tome kako je biti jedan voditelj, na primjer, TV programa na televiziji, kako je to biti reporter, kako je to snimati klipove razne i kako je to snimati razne priloge na nadmorskim visinama od preko 1000 metara, što je ona uradila pre nekih, eto, možemo da kažemo 2-3 dana. I evo, poštovani gledalci, kao što sam rekao pre par minuta, sa mnom u studiju je prva gošća, a to je moja koleginica Kaća. Zapravo, ona je, eto, kao što sam i pre rekao, novo TV lice Dankos televizije i za sada je snimila neverovatno lepe priloge o kojima će sada pričati. Pa, evo, Kaćo, dobroveče, ćao, ćao, zdravo, pičko. Kako god. Ćao, šta radiš, kako si? Prvo, odlično, osnovno pitanje. Odlično, super, izvanredno, ne znam šta bih dodala. Je li bio naporan dan na televiziji? Pa tu i tamo, trudimo se da stignemo sve, ali kad dođemo ovako kod tebe, mislim da sve to zaboravimo, ono, tu smo. Ja mislim da je ovo dobar način da posle celog napornog dana kojeg imamo na televiziji, svi tih snimanja itd., evo sednemo ovako ko na kafičak, evo imamo i male koktelčiće ovde, gdje ćemo moći da popričamo malo, eto, i da se družimo. Slobodno. Ajde za početak, eto, da te pitam, kako se tebi čini raditi na televiziji, kako to za tebe izgleda, da li si se nekada ranije susrela sa televizijom, sa kamerama itd. Pa nisam, vaša ekipa Dankos televizije je došla kod mene u radnji da odradi neki prilog. Dobro, trenutno sada moja i to se meni svidelo. Krenula sam, ajde da počnem da vidim kako, šta, sve u svemu. Jako mi se svidelo, trudila sam se i nadam se da je to za sad dobro, da to dobro izgleda i sve to super. Pa pazi, odlično. Ali najviše od svega sviđa mi se to što radimo vredno, sve to i idemo, obilazimo razna mesta. Kažem, snimali smo priloge za pečenje rakije, to je nekako da predstavimo svetu naša domaćinstva. Jel to ono kad si se napila? Nije. Šalim se. Nećemo ovdje o tome pići. Ali, kažem, evo, bili smo pre 2 dana na planini Rogozni, tamo smo išli 9 kilometara čak do vrha utvrđenja. Malo smo se umorili, nismo baš bili pripremljeni za takav put, ali sve u svemu
baš lepo, onako, super. Pa pazi, ono što je generalno bitno, evo iz nekog mog iskustva, ja ranije se nikada nisam bavio televizijom, iskreno niti sam gledao televiziju, ali nekako kad počneš da radiš na televiziji, ja mislim da sad televiziju gledamo nekim drugim očima i sve primećeš neke greške, greškice koje prave neki poznati TV spikeri, voditelji na velikim televizijama. Dok ranije nismo uopšte obraćali pažnju na te stvari. Ranije je bilo čisto ono da pogledamo i to je to. Ali naravno, pazi, svi se mi ovde sada učimo, ništa ovo još nije ni savršeno, ali opet trudimo se da to tako izgleda. Što bolje i bolje. Ajde reci mi, za sad, evo, ti si dosta tih priloga snimila, sad si rekla kako si išla na koliko, 1000 i koliko metara? 1262. Eto, čak toliko. Nađeš se ta dva, ali dobro. Generalno, kako si se snašla? Je li bilo teško da se popneš, mislim, na tolikoj visini? Kako je bilo gore? Je li hladno, toplo? Pa, znaš kako, prvo kad smo krenuli, oni svi bići toplo, hladno, toplo, hladno. Nismo znali ni kako da se obučemo, ni ništa. Ali ajde, poneli smo našu opremu, to nešto onako kući što smo imali. I mogu ti reći da je bilo teško. Preskakali smo drva, ove balvane koji su se našli na putu, potoke, stene, kamenje, svašta po nešto. Ali taj osjećaj kad smo se popeli na vrh, kao da se nismo peli, kao da se uopšte nismo umorili. A što se tiče vremena, pitao sam, je toplo. Ja sam, da, baš toplo, baš nas je onako dan super poslužio i sve vrijeme je grejalo sunce dok smo išli kroz šumu, čak i kroz te livade, zarasli, kako da ti se sad kažem, ali toplo. Reci mi, je li ti to bio prvi put da tako ideš negdje, da se penješ na tako velikoj visini, ili da? Da, prvi put onako i baš smo mislili da nećemo moći da izdržimo, da se popnemo do gora, ali mladost u nama je to izdržala. Da, mladost, a pri tome, pazi, iskreno, treba kondicija za sve to, a ja mislim da vam je mnogo lakše bilo kad ste se spuštali kasnije nego dok ste se popeli, ali da, veoma nezgodna stvar. Nadam se da si se slikala za Instagram, Facebook i sve te druge društvene mreže, jer opet to je lep pogled. Ja mislim da se od tog dela vidi, ja mislim, pa sigurno pola Kosova i Metohije, da se vidi centralna Srbija, da se vidi tu. Da, sve, baš čak smo sa vrha utvrđenja mogli da vidimo i aute i školu gdje smo ostavili, gdje smo se parkirali, gdje smo ostavili onu našu opremu, tu gdje smo pili kapicu i sve to, baš onako lepo vidi. Šovi u našem kamermanu je bio sigurno na uko sve vreme što ga gleda. Ok, da, a sada kada govorimo zapravo o televiziji, kako se tebi sve ovo čini za sada? Mislim, evo ti si ovdje sad nekih meseci, možemo kažemo jače, kako ti se čini za sad ovo? Eto, bila si na Rogoznu, šta si još snimala? Snimala sam pečenje rakije, ajde idemo malo da se baziramo na tu priju. To mi je ostalo onako u lepom, kako da kažem, sećanju i lep utisak ostavilo na mene, zato što smo otišli u selo pored Leposavića i našli smo čovjeka koji inače tu živi, ima svoju farmu, svoju je stoku i sve to. I onda smo ga pitali da li možemo da usnimimo kako on peče rakiju, gdje nam je čovjek baš onako ljubazno nas je primio kao pravi domaćini. Sve smo to mogli da kod njega vidimo kako se i pravi ta rakija i probali smo, čak i sa njim smo nazdravili i baš nas je onako dočekao, kako što bi rekli, kako dolikuje. A je li to selo isto u opštini, znači Leposavić, ali isto na nekoj visini ili je čovjek... Pa nije, možda nekih 500-600 metara nadmorske visine, to je malo iznad, ali opet kako je ovdje kod nas na Kosovu i Metohiji, brde i planine, to je super. A dobro, mislim, lepo je. A reci ti meni kakva je bila rakija, pošto si ti to probala, kakva je bila rakija, mi to eto nismo probali. Izvanredna. Ja mislim onako prava domaća, što bi rekla. A kako se ponašao domaćin? Bio srećan što je došla na TV ekipa baš njega da snimi, jer koliko ja znam u Leposaviću, ali naravno i u Zubinom Potoku, mnogo porodica se bavi proizvodnjom rakije, naravno spremanjem i tako dalje, tako prodajom, kako god to nazvali. Ali kako se on, eto, kako je to bilo kod njega? Kod njega kad smo otišli tamo, čovjek je pravio rakiju specijalno za sebe. Kaže da voli da ima, kad su slavlja svadbe, ne znam nija, voli da ima za sebe svoju decu i svoje unuke i tako da smo baš onako tu pravu s ljubavlju, što kažu pravljenu, uhvatili da snimimo, baš onako kako bi svako za sebe spremio. Naravno, to je svaka ono prosečna kuća i porodica na Kosovu i Metohiji koja je gostoprimljiva, koja je ljubazna. Ja mislim da gdje god da smo otišli tako bi bili. Da, jer to je nekako čudan osjećaj, mislim, eto, odeš kod nekog čovjeka koga zapravo nikad ranije nisi vidjela, ne znaš ni kako se zove, ništa, a on te nekako primi i dočekate kao da se vi znate ceo život i jednostavno vi ste tu stalno pa se sad družite i prijatelji ste, koje to sa najboljom drugaricom kad izađeš na piće pa ono neki razgovor teče. E, to je vrlina, ja mislim, ovog naroda ovdje kod nas na Kosovu i Metohiji. Ali i u suštini i našeg posla. A i našeg posla, da, jer upoznaš razne ljude.
I to je nekako meni, to sve predstavlja čar i meni, čar i lepota ovog posla. Što sam upoznala i mnogo ljudi u poslednje vreme i što sam obišla dosta mesta i eto tako, to mi onako baš... Baš je lepo, baš je ne... Ajde se vratimo mi nekako, meni interesuje i dalje ova tema televizije i svega ovoga. E sad, reci ti meni, kakav je osjećaj, eto, sada jesi videla, videla si sama koliko ovo može da bude komplikovan posao. Jeste, i kako ti se to čini kada cela ova proizvodnja, svih ovih priloga, svih ovih emisija, kako se tebi to čini iz ugla, ajde da kažemo, posmatrača i osoba koja to nema nekog velikog iskustva što se tiče televizije. Naravno, nemam ni ja, nemaju ni ostale naše kolege, ali snalazimo se. Ali ono što je bitno, kako se tebi sve ovo čini, kako ti ovo za sada izgleda kada si iza kameri, kada gledaš sve ovo što se sad ovde dešava? Pa iskreno da ti kažem, ranije, dok se nisam uključila u televiziju, sve to, kao, pa njima je lako, sve ono super, ali dok kad sam došla, pogotovo kažem što sam nova, pa treba i radi, trud, sve se to ceni, videla sam da u stvari stvarno treba neko da preda skoro samog sebe tom poslu da bi uspešno odradio to što hoće. Da bi to izgledalo onako kao da iz srca, mislim, što i jeste iz srca rađeno i onda mislim da tu dalje nema problema. Malo više truda, rada i... Naravno. A znaš kakav je meni bio utisak? Ja kad sam došao ovdje u televiziju, tad se još uvek sve to podešavalo, svi parametri, serveri, kablovi se povezivali tamo, ovo, ja stanem sad, gledam. Veruj mi, ljudi koji su ovdje povezivali, gledam, kajem, čoveče, šta oni znaju, kako ovo sve funkcionira. Ja sam to mislio, 2-3 kabla, 2-3 klika i to je to, televizija, ide sve u etar. Međutim, kad sam ja video koliko tu zapravo stvari postoji, koliko samo kablova postoji, da ne pričamo o bilo čemu drugom, koliko samo kablova postoji, ja sam rekao, jao, čoveče, koliko ovo komplikovana stvar. I recimo, meni je mnogo prijatelji, drugara reklo, kad sedemo, popijemo kafu, tamo oni mene pitaju, kako ti je na poslu, kako u televiziji. Ja kojem, pa nije lošo, eto, imamo emisiju, imamo, ne znam, Magazin Plus kod naše koleginice Bilje, sportske vesti, zanimljive činjenice, oni kao, ma, tebi je to lako, ti samo staneš i pričaš. Pa, pazi, nije lako, treba sve to da spremiš, evo ti sama znaš koliko pišeš najave i tako dalje, tako dalje. I prvi put kad sam onako stala baš u kadru ispred kamere, to mi je bilo nekako, cijela sam se sama sebe, sam neka trema me uhvatila, svašta po nešto, milion i jedno osjećanje u sekundi, čini mi se svašta nešto kroz glavu, ali... Sve u svemu, na kraj ispadne dobro. Ispadne dobro, da što, a evo reci mi sada, evo, pošto eto, bila si nekoliko puta sad već ispred kamere i vodila si čak i vremensku prognozu, tako da su građani imali prilike, ja mislim kad vide tebe da im je onda lepše vreme, tako da iako je neko lupo ružno vreme, da im je onda lepše. Ali, hteo sam da te pitam, kako je, eto, kada sada, posle nekoliko puta kada si već bila ispred kamere, kakav je sada osjećaj, da li dalje imaš opet tremu i to nekako? Pa, ne toliko, ali evo sad kod tebe, kad sam došla, kako pored tebe da imam tremu, pičko, kad si ti opušten skroz, i ova emisija je inače opuštena, tako da treba tako i da budemo. Mi ćemo da imamo naravno i druge goste, gde će naravno i naše druge kolege da budu na ovo mesto gde si ti, a također bit će i drugi gosti, mladi ljudi, gde ćemo eto imati prilike, ovo sad tebi kažem ekskluzivno, naravno, gde imat ćemo prilike gde ćemo pričati o tome gde možemo izaći u Mitrovici, gde je najbolji provod, gde ćemo eto menadžere i možemo da kažemo vlasnike klubova da zovemo kod nas u studiju, gde će oni pričati kakvu ponudu njihov klub, diskoteka, kafić, kako ga to nazvali, kakvu ponudu ima za mlade, da li je to neka okej ponuda, da li nije, kada su žurke kod njih. A mislim da su žurke najbolje tamo gde se mi pojavimo. Da, da. A kad smo već eto kod izlazaka i svih tih stvari, evo možemo da pokrenemo i sad tu neku temu, malo o izlazcima, jer ja mislim da je to nekako nezaobilazna tema svih mladih. Da, naravno. Koliko god mladi ili ne koliko bili mladi. Koliko si god osjećali mlado. Kako god. Reci mi gde ti izlaziš, kakvu vrstu izlazka voliš i tako dalje i tako dalje. Ali naravno, to ćeš sve to da mi odgovoriš nakon jedne muzičke pauze, pošto eto dugo nismo slušali neku kvalitetnu i lepu muziku, tako da eto zamolit ću da pusti neku sljedeću pesmu, a mi ćemo do tada, eto, da oslušamo pesmu i da vidimo gdje izlaziš ili gdje ne izlaziš. Evo imali smo prilike da čujemo ponovo jednu muzičku numeru. Ja mislim da je bila kvalitetna pesma i da je naša režija... Odlična, čak moja omiljena. Tačno si pogodio, stvarno? Pičko, da. Čoveče. Eto viš, ne, ovo je režija pogodila, tako da Ljube tu se tamo zahvali, ne da tu šom i tako dalje i tako dalje. A kad smo već evo kod pesama, kakvu muziku ti slušaš? Ali ovako nešto slušaš ili... Pa slušam svu vrstu muzike, znači od onih koji se slušaju u kafani do onih u diskotekama, kafićima, ali... Najviše volim eto ovakvu neku vrstu muzike, rekla sam ti, to mi je omiljena pesma, pa eto, na osnovu toga možeš.
Baš tako. Kad smo već eto kod muzike, rekli smo da ćemo pričati malo o tome gde izlaziš, na kakve svirke najviše voliš da ideš, da li je to neki DJ, da li je to uživa muzika, gde voliš da izlaziš? Pa iskreno da ti kažem, ovde u Mitrovici izlazim svuda, gde stignem, ali najviše što volim jeste onako uživo muzika u nekoj kafani, posle posla sa društvom, da ostanemo dok ne zatvorimo, onako pa zajedno sa konobarima. Da što je loše sada, evo ne znam da li si ti primetila to, naravno jesi, nekada smo ono u 10 sati i izađemo pa to bude do zore. A sada nekako imam osjećaj čim je 10 sati uveč, ono je sad sve zatvoreno, 10-11 sati i onda ono dođem kući i kažem, ja čoveče već je kasno, ajde spavanje, a u to vreme smo nekada izlazili. Da, tad smo nekad, pa prosto nas je to situacija cijela promenila, ali meni nekako više i prije da sad dođem kući da budem odmorna za sutra dan, pa sutra dan može sve ponovo. Ne, sad si sad, pazi, poslovna si devojka i sada moraš na posao, sada malo si velika, što bi se reklo. Kad smo eto kod izlazaka, ili voliš recimo... Mogu ja tebe da pitam, gde ti izlaziš? Možeš, naravno, pa ne moram samo ja da postavljam pitanje. Generalno, volim da idem na uživo svirke, ali u smislu da je gitarica, da je tako nešto, znači, opuštena neka varijanta, to ima kod nas u Mitrovici, znaš, ima puno mesta. Ima kako, nema, ali znaš od kad nisam bila, tamo možemo zajedno da se dogovorimo. Ići ćemo zajedno, kupit ćemo i kolege, pa idemo svi što da ne, tamo neko veće. Televizija. Da, televizija, tamo ponećemo i kamerom i bez kamere, ne idemo nigde, tako da, eto. Ali, ono što je bitno, eto, kažem ti, volim da izađem na tako neke opuštene svirke, gde mogu, eto, da popričam s nekim, da se popije neko lepo piće, naravno, eto, da popričamo, da slušamo neku lepu muziku i to je to. Međutim, volim da odem i da popijem kafu, ali sada, pošto nam je radno vreme takvo kakvo jeste, gde, ono, eto, 8 sati radimo konstantno, to zna da bude, eto, i nekad i duže, pa, eto, nemam vremena baš preko dana da idem da pijem kafe i da se, eto, zanosim po gradu. Međutim, vikendom, stvarno, kada smo, ono, slobodni, znaš i sama, verujem i odem sa prijateljima, sednem, popijemo jednu kafu, drugu kafu, ispričamo se za svih nedelju dana što se nismo videli. Jer naravno i drugari radi, sad svako ima već svoje obaveze. Ali dobro, to je normalna stvar. Ali, a reci mi, jel se razlikuje nekako, evo sad ne znam, verovatno si izlazila i po drugim mestima, jel se razlikuje izlazci kod nas ovde u Mitrovici, na primer, ajde u Beogradu? Pa jesam i što se tiče izlazaka, ajde mogu reći da su bolji sigurno tamo, onako možda zbog gužve, zbog ljudi koji je ne znamo, pa se trudimo da upoznamo svakog, da se možda i na neki način pokažemo pred svima, ali kad izađemo u svom mestu gdje si ti svoj na svome, što bi rekli, to je to onako pun pogoda. Čudan je osjećaj kad uđeš u neki klub ili kafić ili gde i nemaš kome da se jađeš, niko te ne zna. Da, prosto je takav grad i onda smo navikli na to, svi sa svima. Dok se nisi pozdravljao sa pola kluba, ti ništa nisi uradila, da idemo kući, naravno. Ali, pazi, lepi su izlazci svuda, ali je li možda izdvojiš neki izlazak gde si se baš ono lepo provala, gde kažeš ovaj izlazak pamtim? Pa mogla bih, ajde da to bude ovde kod nas negde, kada smo bili možda na nekom rođendanu, sad da ne bi promovisala nikoga, ali eto ta neka slavija, rođendan i te neke proslave, to je meni nešto što onako treba da se obeleži, što treba onako baš da se proslavi kako treba. Uz muziku, pesmu, piće. Sad te slušam i dok sam tebi postavljao pitanje, ja sam baš razmišljao, kažem, dok si ti sad ovo pričala, ja baš razmišljam ko je moj to najbolji neki izlazak na kome sam bio. Bio sam puno puta, naravno i u Mitrovici, ja mislim da nema kafića i nema kluba u koji Filip nije ušao. Ali ono što je također bitno, bio sam i na drugim mestima, da ne pričamo na moru, to je već ono standardna neka priča, ali evo barem meni, najlepši osjećaj mi je bio kad sam bio u Istanbulu i imala je žurka na brodu, ide se Bosforom se ono plovi i sad ono uveče je bilo neki 10-11 sati kad je počela žurka i DJ naravno bio je Srbin, pošto je to bila ekskurzija za generalno područje Srbije i ono, Bosforom idemo, ide naša muzika, svi ono gledaju sa obale, znaš, mi idemo onako Bosforom, žurka neverovatna, super je bilo. Eto, to je neki moj onako najlepši utisak. Eto, kad si to pomenuo da ti ispričam, mi smo bili na ekskurziji, srednja škola, završetak, Španija, Italija, Francuska. I krenemo mi iz Italije za Španiju, brodom isto. Ja pred polazak na brod padnem, fičko, slomim nogu i propustim žurku na brodu. Možda bi meni bilo to jedno najlepše iskustvo, izlazak, ali eto. Čekaj, znači ti si polomila nogu na ekskurziji? Da. Treći dan. Treći dan. I šta si radila naredni, koliko je bilo? 5-7 dana? Pa 3-4 dana sam hodala tako, pa sam otišla kod lekara, malo je fiksirali, ali dobro. A znači nije bilo nešto baš ono katastrofalno da kažem. Super, ja sam se provela kako treba svakako, samo eto,
tu žurku što sam propustila sebi, ne mogu da oprostim. Nema veze, ko zna zašto je to dobro, možda bi brod potonuo. Da. Na primjer, zamisli, tako da eto, ko zna što je to dobro što si, eto, što kažu, da kažemo za nešto sreće dobro u nesreći. Da. Ja bi sada, možda bi mogli da odemo na reklame, da gledoci mogu da pogledaju šta mi zapravo lepo imamo na Dankos televiziji, koga mi to lepo promovišemo ovde, a kasnije bi se vratili, naravno, u studio i imamo jedan segment emisije o kome ćemo, eto, razgovarati, ali nakon reklama. Može ovako. Kada hoćete sve da vidite, tu je Iris. Kada ne želite mnogo da objašnjavate, isto je Iris. Kada već dugo tražite i jako želite da nađete, Iris. Kada imate malo vremena, a sve vas zanima. Kada želite da neko prepozna šta volite da gledate i preporuči vam odličan program, tu je i to je Iris. Veštačka inteligencija koja uči za vas. Preporučuje vam TV program i nudi brojne dodatne usluge. Iris. Drugačiji TV doživljaj. NTS. Tvoj svet. U pravom timu uvek daješ svoj maksimum. Znaš koliko mnogo možeš. I bez obzira šta stoji na putu do cilja, punim srcem boriš se i radiš još jače. Stalno guraš napred. I svakog dana nižeš nove pobede. Najbolji sa najboljima. Zajedno na vrhu. MTS je ponovo mreža broj 1 u Srbiji. MTS, tvoj svet. Viva Smart Shop Kosovska Mitrovica. Trgovina mobilnih uređaja, laptop i desktop računara sa svom pratećom opremom, kao i prodajom ostale tehničke robe. Kod nas možete pronaći originalne proizvode svetskih proizvođača za koje dajemo garanciju od 1 do 2 godine. Veliki izbor kvalitetne dodatne opreme za sve vrste mobilnih uređaja, kao i IT oprema od flash memorije do GPS uređaja, televizora i kućnih aparata. Viva Smart Shop se nalazi u ulici Knjaza Miloša, preko puta Fakulteta tehničkih nauka. U dečijoj prirodi je da probaju, ispituju, istražuju. Važno je dati im slobodu, ali odrediti granice. Samo neka oni rastu. Uz izabranu tarifu kontrola troškova, račun je uvek isti, uvek 799 dinara mesečno. Uz 2 GB interneta, neograničene razgovore u MTS mreži, kao i bonus za minute, SMS i internet. To je ono što možete da držite pod kontrolom. MTS, tvoj svet. Budi otvoren za nova iskustva uz Samsung Galaxy Z Fold 3 5G i Z Flip 3 5G u top ponudi. MTS, tvoj svet. Kad dođu teški dani i napuste te svi, napiši 2-3 reči, znaću gdje si ti. Pomoći ću ti tak, ko prijatelj i brat, znaj i u dobru. Dobru i u zlu bit ću tu. Ovdje sam! Osloni se na mene sad ti, veruj mi sve, dajem ti svoju reč. Znaj i u dobru i zlu, ja bit ću tu da te držim. Bravo! I nasmešim. Osloni se na mene sad ti, veruj mi sve, dajem ti svoju reč. Znaj i u dobru i zlu, ja bit ću tu da te držim i nasmešim.
Ok, verujemo da. Telekom Srbija. Tu gde ste vi. Pečenjera Vodica Leposavić. Nastojeći da zadovoljimo različite ukuse mušterija, u našoj ponudi svakodnevno se nalazi raznovrsni specijaliteti od mesa i ribe, a po pristupačnim cenama. Nudimo 5 vrsta ribe koju možete poručiti putem telefona, a narudžbinu možete podići u najkraćem roku. U našem meniju može se pronaći riblja i pileća čorba. Organizujemo privatne ručkove i večere do 30 gostiju. Sigurni smo da ćete biti oduševljeni vrhunskim pečenjem koje svakodnevno pripremamo za vas u našoj pečenjari. Pečenjara Vodica se nalazi na samom ulazu u Leposavić, na magistralnom putu Leposavić-Kosovska Mitrovica. Pečenjara Vodica. U pravom timu uvek daješ svoj maksimum. Znaš koliko mnogo možeš. I bez obzira šta stoji na putu do cilja, punim srcem boriš se i radiš još jače. Stalno guraš napred. I svakog dana nižeš nove pobede. Najbolji sa najboljima. Zajedno na vrhu. MTS je ponovo mreža broj 1 u Srbiji. MTS, tvoj svet. Promeni pogled na svet i menja se i svet oko tebe. Izaberi tok kojim će priča ići i kako će se završiti. Dok razgovor teče kao reka. Vini su visine i svu lepotu hvataj u letu. Umori ka Morava ili Soko postpaid tarife. MTS, tvoj svet bez granica. Evo, poštovani gledalci, imali ste prilike da pogledate zanimljive i lepe reklame Dankos televizije. Naravno, ako želite i vi da se promovišete, slobodno nam se javite na naš broj telefona 028-421-142 i rado ćemo doći snimiti neku vašu posebnu reklamu. A do tada, eto, vratit ćemo se ponovo na naše goste, to jest na našu lepu gošću, naše lepo lice Dankos televizije. Ajde da pokrenemo jednu novu temu, neku zanimljivu temu. Reci mi, jel koristiš društvene mreže? Imaš društvene mreže? Kako ne, sve moguće. Izvini što sam pitao. Tipičko, znam za Instagram, Face, tu smo se dodali, sve da, smo sredili. Da, sve smo Viber, naravno zbog grupa raznih posla itd. Ali koliko često koristiš Instagram? Da li je to ono svakog časa, na sat, na 3, pa, na 5? Iskreno da ti kažem kad uhvatim vreme, ali kad uhvatim onako vreme, baš sam konstantno na društvenim mrežama. Nekako mi to ispunjava, eto, to slobodno vreme. I koliko ti evo društvene mreže, barem tebi, ajde ja za mene znam, ali evo koliko tebi pomažu u ovom celom poslu? Pa mogu ti reći dosta, zato što se dosta informacije trenutno objavljuje na društvenim mrežama. Baš evo ovu akciju planinarenja koju smo snimili na Rogozni je baš bila objavljena na Instagram profilu, pa smo se preko toga i našli sa njima, čuli sa njima i sve to snimili. Pa da nije društvenih mreža, ne bi verovatno bilo ni priloga. Ne bi ni to videli, a da nije naravno društvenih mreža, ja mislim da mnoge stvari, mnoge, eto da kažemo, informacije ne bi došle do nas, nego bi eto čekali, verovatno čujemo na radiju, u novinama, na ili ako televiziji. Uplatimo da čujemo ovako, bar možemo naravno da vidimo u kom godinu. Naravno. E, kad smo kod Instagrama, ja imam jednu lepu temu, lep deo emisije, gde sam malo istraživao po Instagramu kakvi sve stranice ima, pa znaš, ima raznih onih stranica, profila, zanimljivih tamo vamo. E, ja sam došao do jedne stranice, zamolit ću režiju samo da pusti, zove se Enciklopedija, i evo na ovoj Instagram stranici ljudi ubacuju razne zanimljive informacije, činjenice. Čak ih i pratim, mogu ti reći. Pratiš, da. Pratim ih i ja, eto, od skoro. Tako da sam ja sinoć nešto malo sedao u kući, čačkao telefon i slučajno sam naletao na njih i kažem, jao, što je dobro, daj, mogu da neke zanimljive informacije pokupim, eto, od njih. Pa evo, na primjer, vidiš ovo. 1923. godine, džokej po imenu Frank Hayes dožive fatalni srčani udar i umre usled trke. Vidiš, već sad ima sljedeća slika, šta se desilo s njim. Njegovo telo je nekako ostalo na konju i prešlo liniju cilja kao pobednik. Ja. E sad, pazi. Eto, možeš da zamisliš, prosto nemoguće, a desilo se. A desilo, gledaj, pre toga on nikada rano u životu nije pobedio u trci.
E sad, da li je sad pobedio ili nije čovjek umro? Na, mislim, ne znam, ima još tu zanimljivih stvari. Evo recimo ova dole informacija, ispod samo zamolit ću režiju, evo, eto, bravo, ta, eto. Kažu da najmanja država na svetu koja se zove, evo, Republika Nauru je zemlja sa najgojaznim ljudima. Procenat gojaznosti je 71,7%. Znači oni, ja ne znam koliko imaju stanovnika. Čim je toliki prostor. A evo pogledaj komentare ovdje razne, pazi, ja sad imam dioptriju pa ne vidim baš to lepo, ali ovaj, evo kažu debeli ali srećni. Evo, selim se tamo i tako dalje, vidiš. Tako da, država 11.000 ljudi, kaže. Eto, 11.000 ljudi, naša Mitrovica ima nekih otprilike, mislim, 20.000 stanovnika, a pogledi oni 11.000, od toga 7.000 im je gojazno, da kažem. Evo, možemo pogledamo sljedeću. Kaže, ukoliko državljani Švajcarske ne polože vozački ispit iz 3 pokuše, formira se komisija psihologa koja ocenjuje da li je kandidat uopšte sposoban za polaganje. Jesi iz prvog puta položila? Jesam. Yes. I testove i vožnju. Eto. Tipičko. Da, isto naravno iz prvog puta. Je. Meni je to bio san da ja položim za vožnju. I meni isto, čak žensko san mi je to bio, naravno. Ali dobro, baš volim onako. Ja sam mog tatu, mogu da kažem slobodno, smarao konstantno dok još nisam imao dozvolu. Tata, jel mogu da vozim, daj mi ulice jedan kod nas. Tamo, da. I onda tata, nemaš dozvolu, nemoj neko da te tu, treba ja da imam posle probleme sa ljudima tamo. Pa daj ovdje kod nas u ulici, nema nikoga. Ne, ne, ne. I onda stvarno nije htio da mi, nije mi dozvoljavao da dobro, ali već kad si dobio vozačku. I onda kad sam položio, kad sam sve to, onda poslije toga, verujem, nisam izlazio iz auta. A reci mi, jel voliš čokoladu? Ako ne voliš. Ako ne voliš, da, izvini što sam i to pitao. Jedna lepa, zanimljiva činjenica vezana za Toblerone, ja mislim da je ovo svaku životu probao. Ja mislim kako god odem u prodavnicu, ove Toblerone čim su skuplje. Čim ih ugledamo, ali odmah ih kupimo. Čim ih ugledamo, onako prosto te mami, ovo, kažu žuta i crvena boja izazivaju glad kod ljudi, jel si znao to? Eto, i prosto te sjećam neku glad pomalo, znaš da je mogu se da je mami, to. Režija, Toblerone obavezno da nam se kupe sad, znači ovo više, vidiš, nema smisla. Eto, pa šta kaže za Toblerone? Ajde da pogledamo ovu činjenicu vezanu za Toblerone. Kaže, planinski vrh Perinejskih Alpa, Matterhorn, inspirisuje fabriku čokolade Tobler za njihovu svjetski poznatu čokoladu Toblerone. Vidiš, evo ga taj vrh, evo vidiš kako su slikali, to je taj neki vrh pomoću kog je ovo postala poznata čokolada. Eto, možemo da pogledamo još jednu zanimljivu činjenicu i preći ćemo na sljedeći segment. Evo, ptice, pevačice predstavljaju najmnogobrojniju grupu među pticama. Imamo sljedeću sliku, da pogledamo šta je dalje. Odliku ih dobro razvijena siringa, ne znam šta je to, odnosno evo, mišićni organ koji se nalazi na nižem kraju dušnika i zahvaljujući ko mogu da pevaju. Bolje ja da ne pevam, ja izgleda ovo nemam. Sudeći prema razvijenosti mozga, veruje se da su pevačice najmlađe među pticama. Eto, ja mislim da je to to. Vidiš, pa, veoma zanimljiva stranica. Mogu ti reći da i mladi ljudi imaju onako lepši glas od starih, bar da. Po meni onako nekako, kako bih ti rekla, čisti prosto. Pa zato što su mladi i onda eto i mlađe ptice verovatno bolje pevaju od onih starijih. Pa sigurno da. Ja eto vidiš evo ovako zanimljive ove činjenice, zanimljive vesti ono pred spavanje, ono kad sam kući, pa ajde šta će da me uspava, ja lepo uzem te činjenice, pročitam i evo korisno čak, i da drugi ljudi... Čak i zapamtiš. Drugi ljudi vide. Kaćo, hvala ti puno što si bila moj prvi gost. Hvala eto, tebi. Ostaćeš upamćena po tome da si bila prvi gost u jednoj lepoj emisiji. Hvala ti to puno, nadamo se da ćeš eto još koji put biti naš gost. Nadam ti naravno se. Pazi, svaki put kad budeš imala neki zanimljiv teren, neku zanimljivu situaciju, da nije lomljenje nogu i tako dalje i tako dalje, ti lepo dođeš ovdje kod mene u studiju, da ćemo mi to lepo da porazgovaramo o tome i tako dalje i tako dalje. Eto, hvala ti još jednom. Da se zahvalim i ja tebi što si me pozvao na ovako početak sam tvoje emisije. Nadam se da ćeš imati mnogo mladih ljudi kao zanimljivih gost. Gosti ovdje. I nadam se da će ova emisija da ti traje dugo i dugo i da ćeš sigurno da se proslaviš pomoću nje prvo na našoj televiziji, pa možda posle i negdje drugo. Nadamo se da ćeš... Da, život je prosto nepredvidiv i još jednom da ti čestitam što si počeo ovako nešto i hvala još jednom. Hvala tebi. A poštovani gledalci, sad možemo ponovo da pređemo na neku muzičku numeru. Šta je to sad režija odabrala, vidjet ćemo eto, u narednim sekundama čak.
A nakon toga, da, a nakon toga imat ćemo, eto, setio sam se sada, imat ćemo uključenje naših gledalaca širom Kosova, tako da se, eto, nadamo da će neko pozvati, a verujem da sigurno hoće, tako da slobodno, evo, imate prilike i vi da pozovete, ako želite nešto da nam kažete vezano za ovu emisiju, da li je dobra, da li nije, šta treba da se doda, šta treba da se oduzme, kako gotovo nazvali, generalno samo pozovite 028-421-142 i, eto, budite na neki način učesnik ove zabavne i nadam se lepe emisije, to ćete vi da nam kažete. Evo, nakon kratke pauze, ponovo smo u studiju. Ovoga puta ćemo, eto, vas sada pitati i to jest imat ćete vremena čak i mene nešto da pitate pomoću Viber i telefonskog uključenja. Kao što sam rekao, slobodno možete da pozovete 028-421-142 ako želite da se uključite u ovu emisiju i da budete gosti, makar, eto, na kratku ove emisije gde možemo popričati o tome šta je dobro u ovoj emisiji, šta nije dobro, šta trebamo da promenimo, šta ne trebamo itd. itd. Evo, iz režije mi kažu da upravo imamo jedno uključenje, tako da bi ja volio da vidim koga imamo trenutno na vezi i s kim, eto, pričam. Halo. Halo, da. Halo, bili ste, dobro večer. Dobro večer. Marija iz Zvezdana. E, drago mi je, Marija. A kako vam se čini ova emisija? Pa samo sam vas pozvala da vam kažem da sam ja uživala sad. Drago mi je. Drago mi je da ovo čujem, eto, da se gledamo čak u Zvečanu, možemo kažemo da je to sad blizu nas, ali nadam se da se, eto, gledamo i na drugim mestima širom Kosova. Marija, je li tako? Da, Marija se, jeste. Marija, koliko imate godina, da li možemo na vi, na ti, kako god? Možemo na ti, nije problem, ja imam 30 godina. 30. I evo, kakvi su vaši utisci za sad? Znači, vama se sve ovo sviđa, li bi trebalo nešto da promeni možda, da ne znam, da li vam se onaj prethodni gost svideo? Možda. Video je jako interesantno, lepo, za sad nemamo zamjerke, ali ko smo mi da komentarišemo tako nešto, ali mogu da vam kažem da sam se jako svidala i samo tako nastavite, sviđa mi se što pričate o našem, da kažem, ispraviti našem gradu, ali normalno naša podnosti gdje se živimo i što se bavite ovom našem. Naravno, mi ćemo biti u Zvečanu, imat ćemo goste i iz Zvečana, tako da, eto, razgovarat ćemo svaku emisiju, ja mislim, pravit ćemo da bude drugačije nekako i da imamo goste, eto, širom Kosova i Metohije, gde ćete na neki način svi, eto, moći da predstavite vaš grad, vaše mesto, selo, kako god, jer svako mesto na Kosovo i Metohije, ja mislim da je onako lepo. A ono što mi je drago je to da, eto, imamo prilike da pričamo i sa vama, gde, ja mislim da su utisci građana i gledalca mnogo značajni za jedan tip ovakve emisije, tako da, eto, nadamo se da ćete se, Marija, još koji put uključiti i da, eto, imat ćemo prilike da popričamo i da, evo, imamo neke nove goste, a jednog dana zašto da ne budete i vi kao gledalci kod nas u studiju, eto, kao gosti. Eto, hvala vam puno na javljenju, ako imate, naravno, još neko pitanje, evo, stojim vam na raspolaganju, imamo dosta vremena, emisija traje i traje, tako da, eto, ako imate još neko pitanje, tu sam. E, hvala puno, hvala puno, Marija, pozdravite celu tamo ekipu s kojom gledate, evo, trenutno ovu emisiju. Ostanite uz naš program jer, naravno, svašta novo vam pripremamo, kao što znate, imamo najnovije TV serije, imamo svakog dana uživo program, evo, uživo emisije kao što je ova itd. itd. Tako da budite uz Dankos, ja mislim da je bolje biti uz emisiju i uz televiziju sa našeg područja nego, eto, gledati neke tamo druge televizije, ali, eto, zašto da ne. Hvala puno još jedno, Marija, i eto, čujemo se, javite se još koji put. Prijetno. Eto, eto, poštovani gledalci, imali smo, eto, priliku da čujemo našeg prvog gledalca. Naravno, ako ima još ko, naravno, da pozove, zašto da ne, evo, mi smo tu na raspolaganju, naša režija će vas rado povezati sa mnom. Samo da vidimo da li možda imamo još nekog na vezi. Trenutno nemamo, okej. Okay.
E, sada možemo da pređemo na jednu drugu i zanimljivu temu. Zapravo, koliko ste puta putovali negde? Da li ste putovali negde van Srbije? Verovatno jeste. Ajde da ne govorimo o regionu. U regionu su svi bili, ali da li ste bili u neku daleku, veoma daleku zemlju? Verujem da neko od vas sigurno jeste. I generalno utisci sa svih tih udaljenih zemalja je to da je standard možda bolji, da, ne znam, ljudi su nekako drugačiji, da je kultura drugačija i naravno jezik drugačiji i da možda ima više ili manje mogućnosti od naše zemlje. Ali ono što je bitno je to da postoje neke države koje su i te kako zatvorenog tipa. Kod njih, eto, možemo slobodno da kažemo da u tim državama sloboda govora je apsolutno nikakva, dok, naravno, evo, u drugim državama možemo da pričamo šta god želimo i kako god želimo, dok, recimo, u tim nekim drugim državama sloboda govora je apsolutno zabranjena, čak eto i nema je. E pa jedna od tih država je Severna Koreja. To je država koja je, eto, nastala ratom, građanskim ratom između tadašnje Koreje, koja je bila jedna država, međutim u tom građanskom ratu se Koreja podelila na Severnu i Južnu Koreju i danas, kao što znate, Južna Koreja je itekako poznata, itekako ekonomski je razvijena, pa samim tim i građani su, žive u velikom standardu, u visokom standardu, svi imaju ogromne plate itd., dok građani Severne Koreje i dalje žive po tom nekom starom, možemo da kažemo, komunističkom sistemu. Zapravo, šta se desilo sa Severnom Korejom? Severna Koreja ima svoje vladare i naravno ima svoje, ajde da kažemo, eto, možemo krenemo od nekog političkog uređenja, gde oni svakih 4 godine imaju, naravno, izbore, međutim, na tim izborima može da se glasa samo za jednog kandidata, to je, eto, član porodice, a sada znate, Kim Jong-un, i on samo nasleđuje svoje mandate i on ostaje tako na čelu države sve dok, naravno, do njegove smrti, kao što je bio slučaj sa njegovim ocem i sa njegovim dedom. Glavni grad Severne Koreje, evo imate prilike sada da pogledate, dragi gledalci, zove se Pyongyang i grad je, vidite, nekako po meni dosta depresivan. Iz razloga zato što su ove zgrade nekako jednolične, sve su u nekom komunističkom stilu građene, a samim tim kažu da živeti u ovom gradu imaju privilegiju samo bogati ljudi i ljudi koji su uz ceo taj sistem. Ako pogledate Pyongyang, eto, kao najveći grad, kažu da je on, eto, najrazvijeniji, dok svi ostali gradovi u Severnoj Koreji, sva ostala sela u Severnoj Koreji, kažu da su neverovatno nerazvijena, čak u mnogim mestima i mnogim gradovima i dan danas nema struje, što, eto, za 21. vek, ja mislim, velika otežavajuća okolnost da, eto, nema struje u nekom gradu ili u nekom selu, kako god. O internetu i o svim tim stvarima uopšte ne treba ni da govorimo, ali što je bitno za Severnu Koreju je to da oni, evo, kao što vidite, imaju škole koje su lepo opremljene, imaju, naravno, fakultete, imaju sve to, međutim, najbitniju stvar koju, eto, mladi danas koriste, a to je internet, oni nemaju. Zapravo, oni imaju intranet. Intranet je kontrolisana mreža od strane države, strogo kontrolisana, i taj intranet mogu da imaju samo određeni ljudi u toj državi. Znači, ne može da ima svako. Ono što je bitno za naravno, intranet ili taj njihov, ajde, tip interneta, možemo tako da nazovemo, je to da, naravno, Facebook, Instagram, YouTube, sve te neke društvene mreže, sve Google, kako god, kod njih to ne postoji. Postoje određene web stranice koje su samo u okviru Severne Koreje, koji su to, eto, građani Severne Koreje uspeli da naprave, i jednostavno to je to. Što se tiče televizije, televizija, eto, mi u Srbiji, eto, jedno poređenje da napravimo, imamo koliko? 100, 200, 300 kanala koje stalno možemo da gledamo kad god želimo. Međutim, oni tamo imaju čitavih 5 kanala i to su, naravno, 5 kanala na kojima se govori samo o politici i ništa osim politike. Tako da, eto, ja mislim da to jedino stariji ljudi tamo kod njih gledaju, pošto mlađe, ja mislim da i ne interesuje toliko politika. Međutim, kao što vidite, eto, Severna Koreja je veoma zatvorena država. Kažu da čak turisti kada dođu u Severnu Koreju, naravno, imaju prilike da obiđu sve to i da vide. Međutim, njima se na graničnom prelazu, na aerodromu ili kako god to zvali, oduzimaju pasoši, oduzimaju im se mobilni telefon i sva ta prateća tehnološka oprema, i kažu posle toga oni mogu da idu i da obilaze Severnu Koreju i Pyongyang. Međutim, u svakom trenutku mogu biti proveravani od strane policije, vojske i službe bezbednosti Severne Koreje. Tako da, koliko se to isplati biti jedan turist u Severnoj Koreji, ja ne znam, ali Severna Koreja od turizma uopšte ne zarađuje,
je, kao što vidite, zemlja i tekako lepa. Kao što možete vidjeti, evo, ovo su sve građani Severne Koreje, vidite kako imaju lepe parkove. Stvarno ima svašta lepo da se vidi, međutim, jednostavno nema turista iz razloga, prvo zato što se plaše da dođu u takvu zemlju, a sa druge strane, kad dođete u tu zemlju, ne znate kakva vam je jednostavno sudbina što se tiče izlaska iz cele te zemlje itd. Evo, iz režije mi se javljaju i kažu da ponovo imam uključenje, tako da eto, hvala na još jednom uključenju i volao bi da čujem s kim sada imam prilike da pričam. Halo, jel se čujemo? Ćao, Filipe! Ćao, ćao, s kim imam prilike da pričam? Ovdje Milice iz Leška. Ćao Milice, šta se radi po Lešku? Svašta po nešto, evo trenutno gledamo tvoju emisiju, zovemo se da ti kažemo da si super. Bravo, baš mi je drago. Jel isto slučaj kao i sa Zvečanom da gledate u društvu ili ne, ili si sama ili kako god? Sad sam trenutno sama, ali sam javila svima da pustili tvoju emisiju na program, na Danas televiziji. Da, da. Reci mi, kako ti se čini generalno ova emisija za sad? Da li bi nešto promenila, da li bi nešto dodala, oduzela? Za sad ništa ne bih menjala, nadam se samo da ćeš imati još gostiju poput današnje gošće. Hoću, naravno, eto, trudit ću se da svakog puta imam sve bolje i bolje goste, zašto da ne. I imat ćemo, naravno, razne teme i razne priče u svakoj emisiji, tako da, eto, utorkom i četvrtkom slobodno možeš biti kod kuće i da nas pratiš. I, naravno, eto, imaš prilike svakog puta da nam se javiš, eto, broj telefona znaš. A samim tim, eto, i za druge gledaoce koji nisu možda čuli broj telefona je 028-421-142, tako da, eto, slobodno, ako još neko želi, može da se uključi. Reci mi, Milice, da li bi neko možda pozdravila? Ja sam se javila samo da pozdravim tebi i da ti kažem da mi se mnogo sviđaš kako izgledaš na televiziji. Hvala, hvala puno Milice, eto, ovo ću da zapamtim. Eto, hvala puno, pa eto, čujemo se nekom drugom prilikom, zašto da ne, u nekoj sljedećoj emisiji. Hvala, Milice, čao! Ćao, čao! Eto, dragi gledalci, javljaju nam se iz svih delova severa Kosova. Nadam se da će se neko sljedeći javiti možda i iz Metohije ili možda sa krajnjeg juga Kosova i Metohije. Tako da, eto, vidjet ćemo ko će biti sljedeći. Zanimljiva je stvar što, eto, imam prilike da pričam sa ljudima koje zapravo i ne znam. Eto, generalno ljudi će verovatno mene poznavati sada, a ja njih, eto, teže. Tako da, eto, lepo je generalno pričati sa ljudima. Drago nam je da se gledamo i u Zvečanu i u Lešku. Nadam se gledamo i u svim drugim mjestima, o Mitrovici, eto, već neću da pričam, pošto smo ovdje već gradska televizija, tako da, eto, vidjet ćemo ko će biti sljedeći. Režija, da li imamo možda slučajno nekog još na vezi? Imamo, okay. Evo ga, da, halo, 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 čao. Halo, čao, čao. Sve pohvale za emisiju i za tebi, Pičko, odličan si. Samo tako nastavite svakog dana, Bog z vas. Hvala. A s kim imam prilike da pričam, kako se zoveš? Marija na telefonu. Marija, drago mi je. Znači, generalno sviđa vam se emisija. Odakle zovete? Iz Mitrovice. Iz Mitrovice, dobro. Mi smo ovdje, znači, sad komšije, već drugačije. Verovatno se... Pratimo vas svakog dana, odlični ste, samo tako nastavite. Hvala, drago mi je. Eto, drago mi je da imam pohvale. Ja bih volio da, eto, imam i neko da se javi, da kaže neku zamjerku, ako postoji neka zamjerka. Nemojte baš svi da me hvalite sada. Nemamo zamjerki nikakve. Odlični ste. Drago mi je. Veliki pozdrav za gosta. Drago mi je, eto, imate prilike, javite se slobodno i u nekoj sljedećoj emisiji, eto, stojimo vam na raspolaganju. Jednog dana, ako poželite, eto, možete biti i gosti ovdje da pričamo, evo, kao što ste previdjeli, kao na kafi, eto, da se družimo malo, da pričamo o nekim temama koje muče svakodnevnog čovjeka, tako da, eto, vidjet ćemo. Eto, hvala puno na javljanju. Važi, hvala vama. Režija, imamo li sljedeće nekog? Nemamo još uvek. Ok, možemo sada slobodno, eto, na jednu malu muzičku pauzu. Treba i Filip, eto, malo da se odmori, možda da popije čašu soka ili čašu vode. Tako da, eto, idemo na jednu kratku muzičku pauzu, onda se vraćamo u studiju. Evo, imali smo prilike da čujemo Nenada Manojlovića u izvođenju ove njegove nove pesme. Ova pesma sama po sebi, evo, kao što ste čuli, govori o tome koliko je bitno da čuvamo našu porodicu i naše ognjište i koliko je to važno za eto, naš narod. A mi sada možemo da pređemo na jednu sljedeću i veoma lepu stvar. Naravno, ja mislim da svako od nas barem je jednom gledao neke smešne klipove i zanimljive klipove i da ste se, verujem, dobro nasmejali uz te klipove. Pa ja sam odabrao jedan klip uz koji, eto, za kraj emisije
možemo da pogledamo i eto na neki lep način da završimo ovu prvu emisiju, možemo da slobodno da kažemo pilot neki projekat. Tako da, eto, ovo su zanimljivi klipovi iz celog sveta i kao što vidite postoje razni ljudi koji pokušavaju na neke razne načine da postanu popularni. Naravno, oni verovatno izvode ove vratolome iz razloga da bi dobili neki možda novi like ili neki novi komentar na društvenim mrežama, ali kao što vidite, evo sad ćemo šta će se desiti s ovim dečkom ili devojčicom, evo dobija medalju, ok, ide dalje, evo rukuje se sa svima, iako je korona, jao, evo pala, da, dobro. Koliko je opasno eto voziti motor govori sljedeća činjenica, inače kažu da se motociklisti dele na ljude koji će pasti i koji su već pali u životu, tako da eto vidite koliko je to opasna igračka, a opet je dosta ljudi voli. Možemo da pogledamo neki sljedeći klip, da vidimo šta se tu dešava, evo koliko je teško jesti ovim kineskim štapićima, da li će ovaj dečko to uspeti, jedva, dobro, ostaće gladan verovatno. Kaže da je ukusno, sigurno. Ajde vidimo šta se desilo s ovom granom, nadam se, eto da, evo pukle, sigurno će pukne. 100%, šta će se desiti, evo ga, to je to. Pa verovatno kad hoćeš da se praviš pametan, završiš na neki ovakav način. Evo, ovi ljudi su makar na kratko postali popularni na YouTube-u, inače ovi klipovi imaju pa nekoliko miliona pregleda, tako da sigurno su ove osobe sada prepoznatljive. Naravno, dragi gledalci, ako vi imate neki zanimljiv klip, možda vaš, možda neko koga ste vi eto snimili, slobodno nam pošaljite na našem Instagram nalogu, a mi ćemo rado sve to pogledati i naravno preneti ostalim gledalcima. Nadam se da nisu baš ovakve vratolomije, da je to smešno na možda neki drugi način, a verujem da svaku telefonu ili kompjuteru ima neki ovakav sličan klip, tako da eto, slobodno imate prilike da nam pišete na našem Instagram nalogu, čak i eto, ako želite da budete gosti ove emisije, nema potrebe možda mi da vas zovemo, najbolje da se vi eto predstavite i da budete deo cele ove naše emisije i da popričamo kao što smo pre popričali sa Kaćom, a ono što je također veoma bitno za sve aktuelnosti, sva neka nova dešavanja, čak i ako imate preporuku nekog filma, pozorišne predstave, kako god, slobodno nam pišite, rado će vam odgovoriti, jer evo, mi smo mladi pa volimo da se dopisujemo na društvenim mrežama, tako da eto, slobodno nam se javite, bit ćemo tu za vas. Naravno, ovu emisiju možete pogledati u repriznim terminima utorkom, zapravo premijerno ćete gledati utorkom i četvrtkom, dok će repriza biti sredom i petkom, tako da eto, slobodno, ako ste bilo šta propustili iz ove emisije ili ako jednostavno želite ponovo da pogledate ovu emisiju, slobodno, sredom i petkom će biti reprizni termin, tako da eto, slobodno pogledajte kad god možete. Poštovani gledalci, drago mi je što sam bio, evo mogu da kažem, vaš domaćin u ovoj emisiji. Nadam se da ćemo se družiti neki sljedeći put. Emisija će biti zabavna sama po sebi, da će svakog puta imati razne teme i razna dešavanja sa čitavog severa Kosova i Metohije, a naravno i sa cele teritorije Kosova i Metohije. Tako da slobodno videli ste da se ljudi već evo sada javljaju, tako da slobodno možete i vi da se javite i da budete deo ove naše emisije na eto mali taj neki način. Zašto da ne? Sve zamerke, sve pohvale ili kako god to nazvali, slobodno napišite na našem Instagram nalogu, a mi ćemo vam eto rado odgovoriti. Hvala vam puno na gledanju ove emisije i što ste bili evo nekih, ja mislim, i sat vremena možda i jače uz mene, to jest uz nas. Zahvalio bih se čitavoj ekipi Dankos televizije koja je evo trenutno iza kamera i u režiji, tako da eto, momci, eto, završila se emisija, možete sada malo da odmarate i da pripremate sljedeće priloge za neku sljedeću emisiju. A ja vam se, eto, dragi gledalci, zahvaljujem što ste bili uz ovu emisiju i nadam se da će vas u nekom većem broju biti i tokom sljedećih emisija. Do tada ostanite uz naš program jer stvarno imamo puno toga još da vam prikažemo. Doviđenje i vidimo se.